Posle poraza na domaćem terenu, rumski 1. maj gostuje u Zrenjaninu ekipi Radničkog. Teško gostovanje za Rumljane, a sa tom konstatacijom se složio i standardni prvotimac i štoper crveno-belih Borislav Bajić. Posle dve loše utakmice s naše strane, pomalo i zbog povreda, malo pada forme, dolazi teška utakmica u Zrenjaninu. Ništa, idemo da zgusnemo redove, da se zategnemo, da pokušamo da uradimo nešto. Neće biti lako sigurno, ali moramo negde da vratimo ove bodove koje smo kod kuće izgubili. Tako da ja se nadam da ćemo se spremiti, da će šef namestiti ekipu kako treba. Šef stručnog štaba Rumljana respektuje ekipu Radničkog i ubraja je u najbolje ekipe u ovom stepenu takmičenja. Očekuje težak meč, ali se nada da mogu do pozitivnog rezultata. Ali oni su sigurno među 3-4 ekipe koje onako i po kvalitetu i po trenažnom procesu i pre svega su grad i mislim da su onako jako, jako ozbiljni u svakom segmentu. Biće teško. Ono što je pre svega nama najteže, to smo mi. Drugo kolo već za redom poraz i ne samo to, nego u nekim utakmicama smo gubili, ali smo dobro igrali. Sada mislim da smo podbacili u igri. Tako da generalno nadam se pre svega da ćemo popraviti igru. Rumljani posle ovog gostovanja igraju dve utakmice kod kuće. Najpre dočekuju Omladinac iz Novih Banovaca, a zatim i Železničar iz Pančeva.